Ćao ljudi, Dario upravo gleda YouTube, ja ću ga prankujem. Ja ću da pokušam da što više stavim baby pudera na njega. Krećemo. Puder za bebe. Puder za bebe. Pa daš si beba. Nisam beba. Šta je? To je ta tvoja genijalna ideja. Da. Ja si mi sipala još. Sipaš mi dalje. Ne, ne, ne. Imaš jedan problem, Guto. Problem je u tome, sam ja jači od tebe. Nasilje nad ženama nije okej. Znači, toliko sam jači od tebe će da ukadriram ovaj klip. Znači, ukadrirat ću te. Ukadrirat ću te i tebe će napravim gejšu. Uf, hvala ti, baš mi treba. Dosta, to neću moći se kupi više, ne. Nemo. Pa gle, koji su frame-oj budalo? Uizašla neka cool maska da ti kao da si neki kao fashion leak guru. Šta je to bilo? Sad da treba sakriti ili guce, da nam to ne može dohvati. Ne! Aj, bot flip. Ne! Oto. Rekin. Začepćeš već šut opet. Može. Dajem papir makaze. Ko pobedi ima posljednje ono dumping face. Može. Ali ako u slow motion. Kamen, papir, makaze. Kamen, papir, makaze. Kao jako loš pekar. Aaaa, vruće! Treseš opet nešto? Hladno odazi u palađu, bre, jedno. Aj, beži iz veća! Mrzna bolje, bre! Mrzna bolje! Stop! Pa što radiš, govica? Sad ću tu baciti na glavačke ovu kadu i poklasiš te cijelo. Izbaviš te kroz prozor. Usr sam se. Aj, obrišim taj. Ne, aj samo... Pa operi to. Kupam se. Iako si kupao pre 10 minuta, kupam se ponovno. Vota desu mi, gaći novo. Nema se zaključavati kad zubaš kompa. Ne, i dalje ću se zaključiti. Zbogom ljubavi. Odlazim i ne reći foto. Okej, evo aj. Tu sam si uzela ključe. Beži, beži ključe, bežite ključe, bežite, bežite. Da li si rekla bežite ključe? Što
bojim se puno, ima stvari koje ne želim da sipaš na mene, tipa Lenor. To sam pomislila kao aj neću. Stop it, get some help. Pogledajte, dobro radim. Tako je, voda ide ispred vrata. Moram tiho zato da on ne bi čuo. Sam nasao puno parfema, dezodoransa, da se brzo gnjela napad. Nije! Telefon! Ali nije vodopora. I kamera! Ovakve stvari se dešavaju. Mokar je ceo zid i mokar se cijela ti. Telefon je mokar isto skroz. Pa da, valje niš crći. Meni je na stranu pola, mokra pola brašnjela. Inače, meni i goci se baš dugo pravio piknik i s obzirom da je sada zabranjeno kretanje na polju, mi pravimo piknik u kući. Ovo što radim je bukvalno suprotno od piknika, ali opet je piknik. Otvorit ćemo prozor. Stano je very wet. Stano je smrzava stano. Posrani stano je mudri. Stano je! Gledaj ga što izvirio. Šta radite vas dvojica? Hoćete hleba? Ćao, budice. Ti si ih zavolila? Pa cute je, vidi ga. Rošti, kao ja da te ništa ne pomažem. Da ja idem da igram igrice kao? Setup da, ima ti se znaniš. Odlično. Znači, najbolji ide ikada. Mislim će biti najbolji klip ikada. Uglavnom ljudi, da igram Assassin's Creed Origins. Sada je muđa ovo igro, sad igram i ja. A ja ću da spremim, a ti igre. Nema gledati dok ja ne završim. Neću gledati, nigde neću gledati, obećavam ti. Daću sve od sebe da samo jednom pravcu gledam. I ti me vidiš kad mogu soka, ne može? A o znati ispeće roštilj to? Ne, ti je pečeš, ja ću vam napravim setup. Da sam se zaigrao, ne? Wow! Nice! Sviđa mi se. Snad trebam da upalim ono zeleno svetlo, će izgledati ove trava oko nas. Wow. Ova tehnologija je previše napredova. Samo kao treba bude romantično, pečeno wow, roštilj. Wow, vidi kako lijepo tamo pogledi ovdje. Ćao majstere, može kafa? Može, meti kavu. Ladno nije se odmrzlo još uvijek, moram još koju partiju da odigram igrice. Mora se odledi meso, goco. Ovo priznajem da sam ja kriv, zašto sam kupio vegetu, ali s piletinom. A ovo je svinjetina. Gledaj, to se tako radi, ja mislim. Ti misliš? A jednom sam uradio, znao neš. Uzmeš i mariniraš. Šta ljudi kažete na ova? Da ne povereš. E, ovdje mi je neko pričao. Uvijek malo mrdaš da ne zagori u početku. Znači imamo povrće, hleb, sos, margarin i mesina. Zbog svetla izgleda kao da je meso bolesno, da ima zombi meso. Stalno pečem roštilje, ovo još nisam uradio, nikada ne. Niš nisi vidio. Šta? Niš nisi vidio. Pa da si ovo radio. Kao kriješ sad me, ne. Izgleda kao da smo uhvatili zombija, brati, sad ga jedemo. Evo, taste test, promo zeleno meso, zombijevo. Odlično, sočno. Tako sam to uspio! Vidio sam jezikom sigurno. Kako man? E, odlično, napade. Houston, we have a problem. Zapalo nam je meso, zašto je malo. Kažem nama, mislim na gocu. Ajde!
Neću odustati od tebe, mesance. Ne boj se. O! Mogu mi se koliko je vruć, ne smijem. Od čega sam njega spasio? Ne znam. Bukvalno bolje mu je bilo tamo. Si happy god, kako je sve ispalo? Da. Pojeli smo svo meso skoro, ispržili. Kad smo u WC, kao, ma, malo sad ste buđ neka, ma, okej. Okay. Jedan ovako krenem da šetam tu, hodim kao... Jer skontam ja živim u roštilju, brate. Znaš koliko miriše? Sve. Če nam stanu uvijek miristi na pečeno meso. To je dobra stvar, brate. Aj, pečemo svaki dan roštilj. Da, najeli smo se, gotov piknik. Uhu!